Doktore, zašto je važno da antibiotik uzimamo u onoj preporučenoj dozi koju nam je preporučio izabrani lekar ili farmaceut? Prvo bih želeo da kažem da su antibiotici naši veliki prijatelji, odnosno veliki prijatelji čovečanstva i da smo mi, većina nas u mnogome živa upravo i zbog antibiotika. E sada, izuzetno je važno da antibiotike koristimo u skladu sa uputstvom lekara, a ne na svoju ruku. Iz koga razloga? Iz toga razloga što sa jedne strane izabrani lekar, odnosno lekar specijalista koji propisuje antibiotsku terapiju, ciljeno zna zbog čega, kako i propisuje koji lek i onda se uvodi takva antibiotska terapija. To je sa jedne strane, a sa druge strane, kada lekar propiše terapiju, izuzetno je važno, znači da se provodi terapija ne samo adekvatnim lekom, nego i lekom u dovoljnoj dozi, a još je najvažnije od toga da se to bude dovoljno dugo. Znači, to su ta neka tri osnovna pravila. I to svakako treba da se radi isključivo u dogovoru, odnosno po izveštaju specijalisti ili po nalazu izabranog lekara. Ako uvodimo antibiotike na svoju ruku, znači što je česta bila praksa kod nas i dalje je, onda najčešće nastaju greške u smislu odabira leka, često je to neadekvatan lek, ne uzima se do u pravoj dozi, ne uzima se dovoljno dugo i onda se samo produžava terapija, a isto tako neracionalnom upotrebom antibiotika stvara se otpornost bakterija prema kojima je taj lek usmeren. Šta se dešava u situacijama kada pacijent zaboravi da uzme lek? Koliko su zaboravili da uzmu lek toga dana, treba da uzmu tu svoju nedostajuću dozu. Nije važno to toliko da bude isti sat ili može da se zakasni sat, dva, tri, ali treba to da bude, znači, u tom danu da se uzme. Obično mlade mame brinu šta se dešava u situacijama kada taj sat, kada dete njihovo treba da uzme antibiotik, pada u toku noći, da li dete treba buditi. Ali mi savjetujemo uvek da se ta terapija započne u nekom rasporedu sati kada je dete budno, odnosno kada je pacijent budan, i gledamo da uskladimo, i to mi savjetujemo, već roditelji naši znaju da taj ritam, a u suštini dan je 24 sata, nije samo dnevnog svetla, tako da ako pada u neko kasnije vreme, treba da se probudi dete. Odnosno pacijent, mada gledamo da uskladimo da toga ne bude. Doktore, koliko je važno da u upotrebi antibiotika budemo racionalni? Racionalnost je važna zbog čuvanja antibiotika. Kako mislim? Pa mislim zbog toga što mi kada neracionalno, bespotrebno uvodimo terapiju, stvaramo otpornost bakterija i na taj način smanjujemo efikasnost lekova. Znači, da bi nam ti lekovi koji su naši veliki prijatelji trajali što duže, i što duže bili efikasni, moramo ih racionalno upotrebljavati. Hvala vam na razgovoru.